Pitanje koje često dobijemo jeste koliko traje trening šteneta kada dođu u novi dom. I ono što svi očekuju jeste precizan odgovor da ćemo im reći 15 minuta, 7 do 10 puta dnevno ili bolje ako bi rekli 10 do 15 minuta, 3 do 4 puta dnevno. Nažalost, ovo uopšte nije istina. Ja sam Nikola, veterinar, biheviorista, profesionalni trener pasa, edukator vlasnika pasa i pomoći ću ti da bolje razumeš tvog psa. Da bolje razumeš tvoje štene i ako imaš neke probleme, javi nam se pa da radimo baš sa tvojim štenetom, baš sa tobom, baš u tvom okruženju. Javi nam se. Štenci kada dođu u novi dom, oni uglavnom budu stacionirani na jednom mestu, retko kad imaju istraživalačko ponašanje pa da odmah krenu na sve strane da obilaze taj dom, obično polako istražuju, ulaze u ritam, zapravo pokazuju svoje pravo lice. U tom periodu oni upijaju kao sunđeri. Ono što ti ne znaš jeste da svaka njihova radnja, oni uče kroz tu radnju. Tako da trening sa tvojim štenetom traje 24/7. Bukvalno radiš kao dragstor. Što znači, ako tvoj pas skoči na tebe i ti kreneš, jao kako si mali sladak, došao si kod mene i podigneš ga, zapravo tvoje štene tebe uči, ako skočim na ovog čoveka ovde, on će mene podići i tvoje štene će sve više i više početi da skače. Ako štene plače, ti odmah trčiš do tog šteneta, tvoje štene tebe uči da treba da dođeš čim se ono čuje, a ono povezuje, treba da kukam jer ovaj čovek će doći, onda neću biti sam. Ovo su sve primjeri kako tvoje štene uči tebe kroz svakodnevni život. Tako da sve što radi tvoje štene tokom dana je ono na što ti želiš da ga usmeravaš i ono što ti želiš da kažemo, gasiš neke njegove nagoje. Na primjer, ako želi da žvaće nešto što ne treba da se žvaće, ti mu ubaci nešto drugo što jeste za žvakanje i time smanji njegovu sljedeću grešku da ponovo krene na taj predmet što ne treba da žvaće. Uposli ga sa nečim što treba da žvaće. Tako da trening sa štenetom nije da kažemo ograničen vremenski, u smislu da traje 3 do 5 puta ponavljanja po 10-15 minuta. Trening traje zapravo ceo dan jer ti šteneta u ovom periodu kada on upija kao sunđer učiš svemu i stvaraš njegove navike. Ako još nisi pogledao naše knjige, Moja prva šapa ili Prva pomoć za štene u treningu, veruj mi, pomoći ti mnogo u ovim prvim danima.